Idemo dalje. Kristina, pitanje za tebe. Ali mi tu, Kristina? Tu sam. Ti si prozvala Lunu WC devojkom u programu Uživu. Ko bi rekao da ćeš tu titulu ti preuzeti? Da. Čestitamo i baš ti stoji. Već sam čula za to pretprošla to pitanje. To je konstatacija ili je pitanje? Pa znaš šta? I konstatacija i pitanje. Dobro, evo je za komentari se ću. Pa ja u WC idem vrlo često, tako da ja te stvari koje mislite sam radila, tako da Nisam ni ja. Pa ja nisam rekla da si ti WC devojka, to očigledno gledalci prozvali i meni i tebe. Ne, ti da, si rekla Luni da... A ne, da je Napolju nazivaju WC devojka. A dobro, pa nisam ja nazvala, to sam pročitala. Pa mislim kao i ovo, nije ona mene nazvala, nego... Moja konstatacija je da nisam ja nazvala nju, niti ona mene nego gledalci. Tako da, ništa, ja nisam to radila, ništa tamo, nešto čudno, osim kad me zaboli zaista stomak, ali ne bih sad o tome, lajk, hvala.